Ćao ljudi, evo nas ponovo, danas je Papagjanić i danas imali smo jednu veliku štetu, tako da imali smo jednu veliku, veliku štetu u vezi preživljavanja, tako da sad započinjemo sezon 2. Tu! A evo, kako? Mislim da sam da hoće. Te pa do tretu vidimo. Hajde čuti. Hajde. Ja, jesi ti kod mene? Ne. Tako mi nije bilo. Čekaj, jel mi se to učinilo ili je to bilo selo? Učinilo mi se 100%. Jes, to učinilo mi se. Ja pavam. Da preživljavamo se. Koliko pilića to ima? Koliko pilića ta koka ima? Ima ih više od 5000. Više od beskonačno. Ja mi to da mi tako... Nikad to nisam vidio. Da sam... Na nikoma. Evo ga. Krava! Krava! Ja bez mi... Što? Da to mi počeka... Da to... Ode se... Svetu pojaviti Helju, baj. Kako znaš, a? Ode, kako znaš, a? Ajde mi izašto. Kako? Znam kako. Ali kako? Sini mi te. Daba. Učinili ti se, pa šta i meni se učinilo da sam vidio čoveka sinku. Ovo mi već imamo da kopimo ovde. Ili sebi negde pod zemlje da napravimo kuću ili da napravimo kuću od zemlje. Možete predložiti u komentarima da li ćemo nam da pravimo kuću ili ćemo još biti od unutra. Znači, video sam da sada na Five Nights at Freddy's četvorci puno pregleda. Pa ovo mi tako da nastavimo vas. Mom vas da nastavimo. Ja sam zadovoljna sad sa 300 sabova. Neko još ima 4 subscribera. Jep. Ja posljednjih nekoliko dana nije mi se nešto snimalo. Pa nisam znao što da... Pa sad sam htio da snimim nešto, mi je mrašao, ali mi se, ali sam sebe zaboravio totalno preživljavanje, sezonu 2. To sam, da sam na to totalno zaboravio. Ali možete, ali ovdje će 100% World Download, ako uspem da ga nađem. Ako uspem. Tako, uspijem da... Uspijem da velike epizod... To, ako uspijem da velike epizod... Do nekoliko puno epizoda... Sa puno zanimljiva i ako vam se svidi uopšte moj svet... Tad bi mogli... Već da započnemo... What, male koke? Što je vam nije male koke? Tamo je vaša velika koka. Aaaa! Šta se sad desilo? Koka, što ste me gurale? Što ste me gurale, koki, a? Pa one ne odgovaraju, glupe. Znači, ja sam tada idem po drvo, ali sad sam se... A, nisam se pogubila. Ali ono što nam treba je malo drveta. A ja sam ga pokupila. A mi onda... Dobro, sad možemo da idemo unutra. Ali gdje je unutra? Pogubio sam se već. Oh, krep. Sad moram da tražim i tražim. Čekajte da upalim ovdje koliko...
Jer meni ne može više, ja ne znam kako da verifikujem moj akaunt da bi snimao veće klipove. To stvarno ne znam. Pa zato ne mogu, pa zato površimo kod Minion Rush. Čekaj, nisam ni napravio. I bojim se mraka jako, tako da... Evo mi da napravimo noćnu lampicu. A zašto ne mogu da idem da napravim noćnu lampicu? Hoću noćnu... E, da. Sad ćete vidjeti moj horor. Eto, sad sam siguran. A usput mi dobijemo ovu svinju. Dvije svinje! Bolje. Ba ba bam bam pum pum. Ah! Za toliko malo drvo. Are you serious? Toliko malo drvo. Šta sam... Postao sam kablestom. Iskopat ću ga. Inače, možete da mi pozivite... Da bi snimao na kompjuteru. Pošto ja ne mogu da podesim moju web kameru na kompjuter. Molim vas, predložite mi neku aplikaciju koja već ima mikrofon u sebi. Da bi mogao da snimam na kompjuteru. Onako da se čuje jer Bandicam ne radi. Bandicam je na... Ja ne mogu za Bandicam. Sad smo to, sad nam je to prije. Mjeramo video, napravimo od veće. Evo ga. O, krep. Sad nam baklja treba. Se to mene učinava ili su to zvonce? Često mi je potrebno jako. Sad sam se setio. Da ispečemo ovo. Da, i onda šta ćemo sljedeće? Evo ga. Problem rešen. Tu. Učinim se kada sam čuo onako kao tužna pesma iz MLG-a. E, sad je problem stvarno rješen. Njami. Ja ti kam zekni. Juz. Što je samo peču? Tepne peču. Njami. Gosti. Pileti, da sam ja to nešto zaboravio? A da, jesam. Sad pazi da ne sprintaš. Njami. Mi to ja volim. Jako ja volim. Jako. Mi napravit ćemo i sobu za pančku. Da li gde će biti ta soba za paniku? Kako će izgledati?
sa paniku. Help me! Help me! A ja sam tu. I sada ono što zombi mogu da se uvrati. Tako da ćemo staviti ovo. Pork chops. I sad šta ćemo da radimo? Pa da se dosađujemo. I samo da radimo nešto drugo. Kopat ćemo, ajde to. Samo već 10 minuta. What? What the heck? To niti na povijek. Pa sad šta možemo da radimo? Pa i oni, zato što nije imalo ovca. Pa nisi ni ti. What? Ti meni? Ja nije, ne zameraš. Pa onda traži. Ja, pa ti si skroz. Ja teba ne mogu da nađem. Ovo je to mapa, da. Čudovišta. Ne. Evo ga zombi. Meko, ne napadaju. Jani, gde si? Ne vidim te. Pa ne vidim ni ja tebe. Oho. Holy crap. Bežimo mi unutra, ljudi. Mi unutra. Stavljamo. Ne, gde si se stvorio? Ovde. Pa ne vidim gde ovde. Padi. What? Seljak! Zato ćemo da čuvamo. I sad šta mi da radimo? Pa da jedemo. Jer vidite šta. Šta fazno imamo. Da čekamo za najbolje. Podobio sam hanger. Samo nemojte ništa da radite kad vam je hanger. Samo čekajte. Ovo da mu bude ljuto. Hello. Hello, zombies, hello. Tu sam bi villager. Zombie villagera nema iskrita. E, tamo. Sada im da li nema nikoga drugog koji da me napada. Ja nemam baklje. Sad mi kuću ne znam gde mi. Što me to napada? Vidimo se u sljedećoj epizodi.